Pre nedelju dana smo se vratili iz Francuske, slegli su se utisci, naravno. Nije reč o maloj grupi učenika, radi se o čitavom odeljenju drugog razreda koje sluša onu bilingvalnu nastavu. Čitavo odeljenje i još troje učenika trećeg razreda se prijavilo za taj put. S obzirom na to da je bilo mesta, krenuli su i oni sa nama. Čitavu jednu radnu nedelju smo boravili u Višiju, u Centru za učenje jezika, koji je najkvalitetniji i najpoznatiji u čitavoj Francuskoj, i tamo se naši profesori obučavaju svih ovih godina. Tako da su učenici naši imali prilike da uče francuski jezik i samo su imali časove francuskog jezika svakog radnog dana sa njihovim profesorima. Radilo se u malim grupama, u isto vreme su boravili učenici iz Italije i Švajcarske, takođe srednjoškolci. I to je posebno dalo neku notu našim učenicima, to mnogo značilo što su oni sa vršnjacima iz neke treće zemlje, da tako kažem, govorili na francuskom jeziku. Oduševljeno su se vraćali sa nastave svakog dana. Tokom poslepodneva smo upoznavali više i okolinu, posetili fabriku bombona po kojima je više jako poznat, to je svetski brend, u stvari te pastile njihove. U odlasku posetili Milano, u povratku Lyon i Veronu. Jedno popodne smo bili u Clermont-Ferranu. U samoj školi smo imali i jednu projekciju filmsku, s obzirom na to da postoji bioskopska sala. Ogroman univerzitet je u pitanju, tako da smo jedne večeri gledali jedan francuski film, komediju jednu. Deca su prezadovoljna zaista. Bili su smešteni u porodicama, koje su im obezbedile, dakle, doručak, večeru i noćenje. Imali su obavezu da dovode decu u školu, da ih uzimaju posle nastave i da ih odvedu tamo gde treba. Dakle, deca su onako zadovoljni i srećna posle ove posete, ali tako? Jako zadovoljni, da, zato što, ponavljam, ove godine su samo slušali nastavu francuskog jezika, odnosno usavršavali. Na kraju su dobili sertifikate sa procenom njihovog nivoa znanja. Od te grupe 26-oro, 25-oro njih je ocenjeno sa nivom DELF B1, što je prilično visok nivo. Oni bi na kraju gimnazijskog školovanja otprilike trebali da imaju B1, i jedan učenik B2, što je još više nivo.